se mi dobije malo. Na znaku ćete ovako napisati. Znaku ćete napisati? Napisat ćete private, pa ispod privata ćete napisati svoje ime i ispod vašeg imena ćete napisati vašeg druga, ili ako nemate druga, samo vaše ime i tad će, ovako samo odmah ja napišem. Ovako napišem. Pomeri se malo da pokažem. I sada ovako napišem. Ovako morate napisati. I sada samo ja i Kolor možemo da otvorimo ovaj čest. Niko drugi ne